svakako, drago mi je što sam večeras ovde posle više od, mislim, 12 godina, to je tačno, ne sećam se, drago mi što sam zaboravili u stvari da je prošla ta 99. kad sam 26. marta ovde sa decom iz Abraševića održao godišnji koncert i posle toga smo otišli kući i nažalost znate šta je bilo. Nadam se da nam se takve više stvari nešto će dešavati u budućnosti, nadam se da neće, rekao Bog pomogne u tome. Drago mi što ste večeras došli ovde i uživajte u muzici, pa čućemo se. Evo jedna pesma vezana Srbije, Drinom i Republike Srpske.